Braco, ja ću bracu, može? Možno. Da. Dobar, kako beš, ono, zovi me kako hoćeš, samo nemoj da me biješ. Ja sam došao, dogovorili smo razgovor, bio tu moj silu, hajde kaže mi nešto o njemu, ponovo nešto je sprema, kaže na našem izvornom pirotskom, da će, moram tako da kažem, da ajde j, kako beš je bučila. Da, malo nervozno. Ovaj, jeste, tu je, mislim da je stigao pre dve, tri nelje, da će ovaj, nešto tamo oko svoje kuće u selu Vlasi priprema neki performans, neko dešavanje u kanjonu u reki Jerme, 20. avgust, to znam, Jack Dimić ovaj, stiže kao poznati glumac sa nekim svojim monodramom i performansem i naravno i to ćemo ispratiti. Ovaj, imali su dani sela Vlasi, bila je super manifestacija. Ovaj, i mislim da je Zoran tu do kraja avgusta da će ovaj, iskoristiti taj deo da malo ovaj, Doter opet je bučila da uradi da mu sredi glavu, rep i te neke stvari, tako da eto, mislim da je sad tu i da će krenuti danas sutra da radi sa tim. To je bila njegova najava da će svake godine po nešto malo dodavati da. Radite čisto da, ja sam da hteo, ga održim. Da, ja sam hteo da pozadina bude trg, da pozadina bude sajam knjiga i da počnem upravo od toga koliko te kulturne manifestacije mogu da budu još jedna snaga turističkoj ponudi. Pa jeste, sigurno da ovaj znači za turističku ponudu, pogotovo leti. Mislim da svi gradovi opštine, tako reći, imaju ta neka dešavanja u toku leta, kulturno-umetničke programe, kulturna leta, nekako god. I Pirot, naravno, ne zostaje u tome. I dosta tih dešavanja sad, nekad i sa nekim izmenjenim okolnostima, sve nekako ova prošla godina i COVID godina nekako donela te neke promene, još su možda ljudi u grču, u strahu, ali eto šta može se organizuje se, to se isplanira, znam da kod nas tako funkcioniše ovaj, da postoji kulturno leto, da ljudi predlažu svoje ideje, razne vrste performansi, izložbi, dešavanja, predstava za decu, za najmlađe, koncerti. I to sigurno utiče na turističku ponudu, jer kad ste tu, ako provodite odmor u Pirotu, sigurno da znači da vidite i međunarodni folklorni festival, da vidite neke od poznatih bendova i neke izvođače, ovaj, da ima tih dešavanja koje su interesantna deci, da li su na gradskom trgu, da li su ovaj, oko tvrđave, sportska dešavanja, avanture, tako da sigurno taj deo utiče na kvalitetu. Evo trubači sinoć, za 2-3 dana idu na Guču, svaka čast tamo imaju svaki poziciju godine. Dobru, bili da. Su drugi, prvi. Nismo ni sumnjali u to da će proći u... Bilo je dosta naroda. Da, tako da vole ljudi da vide, dosta je ono što se da primetiti, ajde lepo je vreme, stvarno je leto je, ovaj da dosta znati sami dolaze ljudi ovaj, iz inostranstva, dolaze ljudi koji su vezani za Pirot, dolaze ljudi koji provode odmor ovde, dolaze ljudi koji su u tranzitu, koji putuju ka Primorju pa iskoriste Pirot kao grad, kao destinaciju blizu granice da odahnu, da odmore dan, dva, tako da grad je uvek put, bar ja, to je moj utisak, znam kad ljudi dolaze, a stalno dolaze, evo dok smo ovde vidjet ćete koliko će ljudi biti ovaj, da pitaju za neku informaciju, da pokupe neku informaciju, da uzmu neke publikacije, da dobiju ovaj, informacije gde i kako i šta. I Pirot je ovaj, živ, mislim da mnogo više živi i da je živahan grad u toku leta. Evo, rafting smo imali prvi. Rafting, svakako spust Nišavom, svakako, ovaj, tu je šetalište, ovaj, predivno šetalište Kej, mislim da imamo jedno od najlepših šetališta, ne samo u Srbiji, čak mislim da i u čitavoj Evropi, sa dvostrukim drvoredom Lipa, ovaj, tako da, sigurno da ima šta da se vidi, da su nam trgovi lepi, da ima puno dece, da ima dosta ljudi, kažem, u toj nekoj post-covid godini, koliko je god moguće. Kada govorimo, inače o poseti tokom cele godine, ne možemo da uzmemo prošlu godinu kao reper za neke podatke, jer je prošla godina stvarno bila takva kakva jeste, granice su bile zatvorene, ljudi su ostali ovde, nama je za promociju jako dobro to bilo, Stara Planina je tu dosta dobila na promociji, i ove ljudi su čuli i znaju za destinaciju Stara Planina, grad Pirot, kanju reki Jerme, ovaj, tako da neće se vratno ova godina ponoviti kao prošla, ali nama je drago da eto možemo da funkcionišemo, da radi seoski turizam, da radi planinarski dom Dojkice, da ljudi dolaze, da ih ima. Mi smo stalno na terenu i moj utisak je takav da ljudi vole da dođu u Pirot. Ja sam zakasnio, kriv sam ja. Ovaj razgovor je trebalo uraditi negde na početku i kazati kakva je ponuda. Dogovarali smo se ti stalno zauzet, ja sam imao neke svoje probleme. E sad, ajde ja te pitam za ovaj prvi period, od kad je krenula
ta neka, to interesovanje. Ajde, od juna do danas, šta je sve urađeno, kakvi su smeštaji, koliko noćenja, da napravimo neki presek, onda ćemo gledamo dalje i da govorimo još na nečem. Može, naravno. Pa eto, nekako mislim da smo bili početkom godine u tim zimskim mesecima i dalje smo bili u tom nekom sistemu. Tako je. Da smo se negde početkom proleća malo oslobodili, oslobodili granice i kretanje. Mi smo imali aktivnosti, taj projekat koji smo počeli prošle godine smo završavali u januaru i februaru. To je bilo neko projekat ministarstva, pa smo se trudili na još desetak lokacija da postavimo mobilijer, dal sa sinike, sa pečurkom, bez pečurke, rukohvati i ostalo. Konkretno smo radili na jezeru, na Smilovici, kod Belskog mosta i kad smo kod jezera, kad smo postavljali tu negde početkom februara te na Buljarice, te desno dva, tri kompletna pečuraka, voda je bila 10 metara od samih sinika. Tako da mi to, pričat ćemo sigurno i u jezeru, ne možemo da, nismo mogli da smo postavili u vodi, sad bi vjerojatno bili blizu vode, ali ne možete da postavljate nešto u vodi i to mislim da je najveći problem u tom delu. Otvoren je konkurs ruralni razvoj preko Fonda za razvoj poljoprivrede, što mi je izuzetno drago. Skoro su potpisani ugovori, 12 domaćinstva će dobiti sredstva za rekonstrukciju svojih kuća. Ja očekujem da se taj fond uvedi naredne godine, možda ako postoji prostor da se povećaju subvencije. Sa tih 12 domaćinstva dobit ćemo negde preko 50 ležaja, s tim da od početka godine, mimo toga, imamo nekih 15-ak možda objekata, što stanova u privatnom smeštaju u gradu, što domaćinstva na selima, koje su još nekih 70-ak kreveta. Dakle, do kraja godine dobit ćemo negde preko 100 novih ležaja, što je za nas jako dobro. Neki cilj jeste da Pirot, sam grad, znači gradsko jezgro, negde preko 1000 ležaja, a da se trudimo da Stara planina, mislim, na sela, na Staroj planini, u privatnim domaćinstvima, dakle, ne računajući hotele, motele, prenoćišta, negde oko 500 ležaja imamo, tako da mislim da je to za naše uslove dovoljno, a naravno da će se taj broj povećavati i da treba uticati ne samo na kvantitet, već i na kvalitet i turističke ponude i samog smeštaja. I tu možemo da otvorimo potpuno drugu temu, kada je reč, mi stalno apelujemo na to, postoji mnogo objekata za koje mi nemamo uvid. Ljudi koji rade, pa ne ni u sivoj, nego u crnoj zoni, ljudi koji nisu registrovani, gde komisija za kategorizaciju nije ušla, ne znamo kakvi su sanitarno-higijenski uslovi, koje usluge ljudi tu pružaju, pa se onda dođu ljudi koji su kategorisani konkretno na jezeru, pa se žale kako mi možemo, a mi plaćamo poreze, mi plaćamo porez državi, plaćamo paušalnu boravišnu taksu, radimo registrovano, neki tamo ne rade, ali mislim da je pre par dana i krenula republička turistička inspekcija i da su već imali par situacija u selu Dojkinci, mislim da su bili do Pakleštici i da će nastaviti sa kontrolom. Dakle, pozivamo ljude da se uključe u sistem, da kategorišu svoj smeštaj, to nama znači zbog podizanja tog broja kapaciteta, a naravno samim tim broj dolazaka i broj noći. Jer mi smo turističko mesto od 2019. godine, paušalno se plaća boravišna taksa 2000 po ležaju i porez je nekih 2.500, zavisi od teritorije gde se nalazi, da li u gradskom jezgru, da li je malo u parku prirode Stara planina ili Jerma, između 2.500. Dakle, do 5.000 otprilike bi trebalo da budu troškovi po ležaju kada uđete u kategorizaciju. Imate 4 ili 5 kreveta, to je 25.000, opet izvodi matematiku, stalno smo pričali o tome, to sami određujete cenu, po novom zakonu o gostiteljstvu, i ta sredstva kad imate goste za dva vikenda. Jesi zadovoljan koliko je prijavljeno? Pa nisam, upravo pričamo o tome. Turistički inspektor je radio nešto? Mi nemamo lokalnog turističkog inspektora, zakon nam daje mogućnost, međutim, zabrana zapošljavanja, znate kako to već ide. Imamo republičkog inspektora, žena radi svoj posao koliko može da stigne, mislim da ona drži čitav okrug, koliko ona god može da stigne da uđe u kafiće, restorane, hotele, motele, prenoćišta, pa i u privatnom smeštaju i u seoskim domaćinstvima. Ne koriste svi aplikaciju e-turista koje po zakonu mora. Mi, na primjer, kod nas upravljamo planinarski dom Dojkinci, prijavljamo goste. Kod nas je taksa, pošto smo prenoćište, to važi i za hotele i motele, je taksa 100 dinara, to je odluka gradske uprave. A ovi koji su u seoskim kategorijskim domaćinstvima i u privatnom smeštaju, oni plaćaju po tom novom zakonu paušalnu boravišnu taksu na osnovu broja kreveta koji imaju u svom domaćinstvu. Drago mi je takođe zbog ovih 12 ugovora koji su potpisani, da su tu i 2-3 seoska domaćinstva. Nije to moglo ranije malo da se to... Administracija je nešto to što, na primjer, običan čovjek to ne vidi. Vi koji se bavite i mi koji se bavimo time, vidi. Ali gde je u pitanju javni konkurs? Pa mora da ima 15-20 dana. Pa mora da ima određeni rok za žalbu.
Pa mora da vidi komisija da izađe na teren, tu ima i građevinskih nekih tehničkih rešenja, da li može da se gradi krov, da li ne može. Nemoj da te daraju tih stvari. Ali ja mislim da će naredne godine krenuti na vreme. Ajde matematiku, jesi izvukao neku matematiku za jun i jul, kako je obrt, koliko je došlo, kako je u selima bilo, šta je bilo u hotelima? Pa preko 20-25 hiljada noćenja sigurno da imamo do kraja juna. Da, mi smo 2019. godinu završili sa 43 hiljada noćenja, imajući u vidu, ja uvijek dodajem tu najmanje pola neprijavljenih i oni koji nisu u sistemu i oni koji rade u sivoj zoni. Najmanje pola. Ne računajući, znači to su ljudi koji ostvaruju noćenje. Ne računajući dnevne posete i posete, sad nema ni turisti i posetioci iz susedne Republike Bugarske, ali kada su i oni ovde, kada računamo i te dnevne posete, kada dolaze tokom čitavog dana da provedu bez noćenja, taj broj ide na sigurno na preko 100.000. Ja razmišljam, znam te kako radiš, mislim da o tome ćemo na kraju. Ta dinamika, recimo do nekih ljudi tamo koji su zainteresovani, imam utisak da bi agresivnija neka kampanja, možda dnevna informacija, tu smo svi da radimo za dobro Pirot. Da li nedeljna, tokom ove nedelje bili su ti, došli su ti, posetili to i to. Neki bilten da napravimo, da... Kao turističke novine ili nešto. Tako je, da. Može, da. Razumeš, ja osjećam da je to... Pošalje lepa slika, njihova iskustva, da nešto nije u redu, možda ima nekih problema. Ovaj portal se posećuje, razumeš, da imamo neku informaciju koja će nedeljno, ajde, ne mora nedeljno. Ove nedelje, pa ne znam, to. Da se posjeti svako od sela, da je ovo što je interesantno. Moram da kažem, imate i na medijima i ovim državnim, odnosno privatnim, sa ovim dozvolama, ali uvek treba da je, video sam ova predivna knjiga koja je bila tu na stolu tvom, ali kao profesionalac se osjećam da uvek može, znaš ono, uvek može bolje. Svakako, uvek može bolje. Evo, ja nudim prostor da pravimo nedeljnu. Neko od tvojih pravi nedeljnu. Nije nikakav problem. Evo, raport nedeljni. Ove nedelje došli ti, bili ti, posetili to i to. Da, kad se uslika, može da se uslika, pošto ljudi nama šalju slike. Tako. Ti ja imamo finu saradnju i ovo je nešto što je moj predlog. Dobro, kako je krenulo sad ovaj avgust? Dobro je krenulo i avgust i jul. Jun i jul su jako bili interesantni, kažem, tu mislim da... Ako ja sad, ono što je kod nas interesantno, da mi dobijemo, pa januar, početak februara, dobijemo presek za čitavu godinu broj dolazaka, broj noćenja po zemljama, po starostnim strukturama, to je, znači, Republički zavod za statistiku to radi i to su nama najverodostojnije informacije sa kojima raspoložimo. Onda izađemo početkom godine i kažemo, prošle godine smo imali toliko i toliko, u tom mesecu smo imali toliko i toliko, ali ako pratimo, ja sad nemam uvid, na primjer, pošto oni, kažem, seoska domaćinstva i kuće koje su u tom sistemu, koje rade na selu, njihovi kontakti su kod nas na sajtu, njihova cena, stepen kategorizacije, koliko kreveta, fotogalerija, šta sve ima, i ljudi sami rezervišu, pa su neki od njih i na Booking.com-u i na nekim drugim portalima i sajtovima za rezervaciju, izvinjamo se. Kako je stanje, da li su zauzeti ovog vikenda, da li nisu, imali smo mnogo situacije pričati o tome gde su ljudi rezervisali preko Booking.com-a, pa onda dođu kod nas ceo dan ovde, niko im ne otvara vrata, Nikole Tesla, postoji neki smeštaj, niko nema uvid, nisu u sistemu kategorizacije, nisu registrovani, ljudi došli sa Zlatibora, inače se bave tim poslom, ceo dan su presedili ovde, ja nisam mogao da nađem u gradu jedan, to je bilo pred dve nedelje, jedan petak, nisam mogao da nađem ni jedan slobodan krevet. Jedva smo u hotelu Gali našli krevet, ovu porodicu i te ljude. Sve puno. Smestili, sve je bilo puno. Nije bilo nikakvih manifestacija ili dešavanja, to samo govori o tome kakve su... Ove nedelje smešta i toliko. Ono što mi je drago, tu se uvek kada govorimo o toj destinaciji Stara planina i turizmu na selu, Dojkinci je zbog Raule, iskreno, nemamo šta da se lažemo, to je to tako i samo sa planinarski dom Dojkinci je podigao čitav taj deo i taj ulaz, pogotovo selo Dojkinci, sve okolne prirodne rezervati, sve one staze koje markiramo, koje obeležavamo, manifestacije koje su tamo realizovane u junu, julu, ali tu se izdvaja i Topli Do, imao je pre dve godine desetak ležaja kod Najde, Miljan sad ima 25 ležaja, Munja pravi smeštaj, Najda, Maki, čovek koji je dobio sredstva će takođe kategorisati svoju kuću. Dakle, možda dođemo do brojke od 100 leže. Paklištica broji registrovanih 0 leže.
Još uvijek. Još uvijek u Oleže. Ja znam da ima dosta kuća koje rade. Jedna od kontrole je upravo bila u Pakoštici. Ljudi odmah nakon toga zovu i pitaju kako da se kategorišemo, šta da radi. Juče je bila i žena iz Ragodeša. Evo danas je objavljeno tekst, grdne stvari su uradili. Sve to stoji, nešto to sve stoji, svaka čast. Ljudi, mnogo je bolje i nama je lakše kad se selo organizuje, kad imate dobar savjet, kad imate mlade ljude, kad se ljudi organizuju i kad pokrenu na neki način tu priču. Oni žele za sebe za sada to radi. Ljudi se tamo smesti i treba da se smesti. Ja ipak mislim da svi treba da radimo po zakonu i legalno. Onaj koji ima kategorisanu kuću i plaća porez i sve i ostalo, i ostvaruje prihode, i bavi se tom delatnošću, ne može smetati onaj komšija koji se time... Kakve najave imaš za august? Kako je krenuo august? Dobro je krenuo august i kažem, to sam htio da kažem, ja posmatram mesečno noćenje u Karalu. Jul, preko 400-500 noćenja, jul, takođe august, evo puno sam. Danas nam je došla grupa 50-ak njih u Karalu i bit će ovde 5 dana iz Novog Beča. Prepuno je. Bio sam, skoro sam bio, četvrtak je bio, radna nedelja, u Karauli, imali smo grupu takođe. Nešto, to su dva autobusa, Gornji Milanovac i Beograd, mislim i Smederevo, parkirani u selu, ne mogu da prođu preko mosta do Karaule, minibuse, to su grupe i grupe sa vodičima, to su pojedinci, to su, ja se prosto znam, to su Poljaci sa kajacima, sa terenskim vozilima, sa vozilima. Da slikamo i da pokažemo. Pa ja znam, evo sad, na primer, da vam pokažem slike, prođemo. U nedelju sam bio, imali smo neke goste, bio sam u Trnovici, bilo u Temskoj, Slava. Nisam mogao da nađem ni jedan ocenika, niti neko izletište pored reke, Krivi Vir, Bukovački dom, pored manastira, nismo mogli da stanemo, jedva smo se negde pored reke malo smestili, pa smo napravili posle kružni put preko Mrtvačkog mosta i brane, okupali se na jezeru, vratili do grada, prepuno je bilo selo. Sva izletište, to je Krivi Vir smo ove godine sređivali. Početkom godine smo Bukovački dom preko puta vodopada takođe sređivali izletište. Preko 30 tih lokaliteta ima, još ćemo raditi na tome. To nam je, vidi se kao potreba. Ono što sada govorim, zapamtiti te stvari, mi moramo kao destinacija, ako smo se profilisali pre 2-3 godine, da želimo aktivni odmor, da želimo živu prirodu, zdravu prirodu, organsku hranu, da se tako profilišemo. Mi ne želimo da budemo ni Zlatibor, ni Kopaonik. Doći će situacija i vreme kada će se ovakve destinacije zelene tražiti. Stara planina ispunjava. Na kraće boravke, a više. Mogu i duži boravci, ali taj boravak na selu, boravak u selskim domaćinstvima, sa ljudima koji žive na selu, upražnjavati njihove aktivnosti, planinarenje, pešačenje, biciklizam, lov i ribolov, gde je dozvoljeno. Dakle, upražnjavanje tih aktivnosti bit će sve više popularni, jer se nekako čovek okreće više prirodi i zbog COVID-a i zbog svih nekako, ne znam, užurbanog načina i tempa života, traže taj neki svoj ventil u prirodi i zato bih voleo da se kao destinacija, da budemo bar jedino u Srbiji koji će imati takvu destinaciju, takvu planinu. Tako bi trebalo se profilišemo da znaju. Ja ne znam da postoji, a trebalo bi da znam projekat izgradnje hotela, nemojte ljudi, odakle vam to. Gde ima projekat izgradnje hotela na Staroj planini? Na našoj strani. Ne gledam Jabučko ravnište i Knjaževačku stranu. Postoje, nema. To što je bio master plan 2006. godine, to je zastarilo. Tu ima mnogo tih problema oko toga. Dakle, nema projekata za izgradnju hotela, nema ni na jezeru. Čekamo da se usvoji plan generalne regulacije. Mislim da bi nam to u narednom periodu dosta olakšalo planiranje. Sada moramo da projektujemo. Ako je u planu generalne regulacije Zavojskog jezera planirano 4 kamping mesta, Skrivena, Buljarice, Belski most, Padinje. Moramo da posle da projektujemo. Imali smo u julu sastanke u ministarstvu, dva sastanka sa državnim sekretarima. Ljudi su spremni da daju sredstva. Možemo da uradimo naredne godine, moramo da imamo projekat. Moramo da imamo dozvole upravljača, korisnika Zavojskog jezera. Samo da kažem, možemo da uradimo plažu, što kažu naši ljudi, na jedan, bez problema. Da sipamo 50 kamiona šljunka i da dođe nivo vode, da donese mulja, pa da me sutra pitate gde ste spucali 50 kamiona. Šta ste uradili toga? Kada napravite plažu, mora da ima sanitarni čvor, mora da ima septičku jamu, mora da ima vod, kupalište. I na kom nivou je praviš? Dakle, sve to nije problem, Ležaljke, daće ministarstvo sredstva. Razgovarali smo o tome. Mi možemo kao organizacija da konkurišemo, može grad, može direkcija. Dakle, treba nam taj projekat, treba nam taj plan, da krenemo u tu realizaciju. U svim mojim izjavama, od kad sam u turističkoj organizaciji, ja o jezeru Zavojskom govorim, da ga mi kao potencijal imamo samo na slici. Tako i stojim iza toga. Tako je. Dakle, to je ogroman potencijal. Ma i staru planinu u nekim delovima. Stara planina, ali jezero je, ima prvo jednu namenu, pa drugu, treću, koja nama tako najviše odgovara, nema. Možda može to se izmeniti. Ajde to da te pitam. Ja šta sam prolazio, bio sam na Zlatiboru. Potom je normalno
od prošle put kad sam bio i sad šta se izgradilo. Koliko se izgradilo, da. Da. A mi imamo ovde park prirode, imamo milion papira koje treba, gde su teniski tereni, gde su hoteli, gde tamo i sportski turizam i rekreativni turizam i ne znam šta sve. Mi moramo, tražimo, se pozicioniramo, jer taj deo Stare planine, ti to bolje znaš od mene, je za sva četiregodišnja doba, za razliku od onog tamo. Da, ali eto, to je sad to što ste rekli, hoćemo li taj turizam? Visoki turizam, hotelski turizam, hoćemo li te hotelo 4-5 sprata? I to isto je koncept neke razvoje. Hoćemo li u nekom selu trgove, ploče, beton, hotele? Evo, ja znam, razgovarao sam... Ja nisam za to, iskreno. Da, ne, dobro, okej, okay. Koncept treba da bude originalan i to, ali ja znam, recimo, evo, Mirotić, koji je ime i prezime. Da. Grdne muke ima čovek da rešava problem. Jeste. Ja opet pitam, evo, i vas pitam sad, koji upravljač parka prirode, koji upravljač Zavojski jezero? Ne postoji upravljač. E, to je moja muka. Ne postoji upravljač. Da. Mi ne upravljamo jezero. Ne upravljamo Starom planinom. Pa ne, mi... Ne upravljamo Jermom. Ne upravljamo. Pa mi Niševom ne upravljamo, mi kejk rademo od drugih. Tako da treba pitati. Evo, dolaze ljudi stalno, to treba isto vidjeti, pitaju gde možemo da se informišemo, da nam se vrate pare za dozvole, za park prirode. Mi spisaš li u Ribe, ne pitamo na jezeru. Ja vadim svake godine. Ja imam nameru da razgovaram sa njim o tome. Ako ne možete da vratite sredstva, umanjite naredne godine, ne budete naplaćati naredne godine. Ti si krenuo već o planovima. Ajde prvo te vratim na ovo šta je do sad rađeno i gde su problemi. Vi ste radili, ne znam, ima tih mobilijara, pa, staze... Nama tako. Tu nije problem, iskreno nemamo tu problema i dobro sarađujemo s upravljačem što se toga tiče. Da, ta, 100, to je bolica. Do preko 500 da. Km obeleženih staza i stalno smo trenuli i stalno to radimo. To i ne naši boli. Planinski vodiči upravo vode grupe. Kad god je nešto udaljenije, malo dalje, vodopad Vurnji ili Čungulj, naše preporuke da se uvek angažuje vodič. Planinski vodič koji ima licencu, koji može ljudi da odvede da se ne bi dešavale situacije koje su se dešavale, da ne bi se ljudi povredili. Stara planina nije ravna planina, nije to da, Partizanske vode i jedna planina, 114.000 hektar, plus specijalni rezervat prirode. To je ogromna površina, samo tri ulaza sa naše strane. Ako radimo na Smilovici jezeru, ne vidi se na Jermi ili u Gostuškom zalivu ili nekom drugom. I mi stalno se trudimo iz redovnog i pomaže ministarstvo da obnavljamo te mobilijare i ljudi to koriste. Pored reke, na Krivom viru, stavili smo na ulazu žardinjeru. Ljudi se žale što ste stavili žardinjeru. Pa ne možete kolima da uđete u sam vodu. Ne možete da se nikada dođete kolima. Pa postoje tu mnogi drugi problemi, isto se ljudi žale. Ja vam sad prenosim ono što se i kod nas ljudi žale. Oni veliki zvučnici, svako nosite zvučnik do maksimum. To više ne liči ni na što. Ko da kazni te ljudi? Ko da kazni one skutere? Zabranjeno do 4-5 konja, koliko je bilo ili nije. To isto ne mogu da saznam. Skuteri se voze po jezeru. Ne da može da neko strada. Znači ima tih stvari koje se vezuju za naš mentalitet. Došao sam do brane pre neki dan na kupanje, pored nas neka ekipa mladih ljudi, zvučnik do maksimum, muzika, ne znam, orijental, turska muzika. Ne vodi to nigde, doći će do nekih, ne daj Bože, svađa, tuče i ostalo. Znači, to se tako ne radi, moramo da budemo svesni toga, moramo da vodimo računa. Ne možete da tražite da neko stavi kante za đubre na tupavice. Da li je to rentabilno? Koliko su troškovi svaki dan da neko, a ostavite li to preko noći, raznesu i dobro, životinje, mora postoji jedan koncept. Tako je. Iz jednog mesta. Dakle, ako ste poneli, to što ste poneli, to vratite. Čak, mnogi od njih to rade, to je lepo. Đubre se ne baci, na primjer, u kontejner u Dojkincima, nego se donese do grada, da se ne opterećuju ti kontejneri koji su dosta udaljeni. Naše destinacije lokaliteti su dosta udaljeni od samog gradskog jezera. Moramo da vodimo računa. Sad, sledeće, braću. Mi polako postavimo turistički centar. Dakle, sad idemo ka tome, to nam je tako cijel. Tako je, sad moramo se okrenuti da vidimo mi koliko para izdvajamo, koliko ljudi imaš, koliko ljudi imaš na terenu, kakav je plan razvoja, u šta ćemo da ulažemo, da li smo procenili da u Dojkincima treba dodati kapacitete, ajde iduće godine nećemo da radimo nešto drugo, nego ćemo povećamo broj. Da li te neko pita, da li si negde izašao da napraviš ovakav izveštaj kako sam ja došao. Dakle, mi moramo da vidimo i koliko mi, ne može braca Zlatko i ovde ova tvoja ekipa. Dragan i Dragan. Da, koliko ih imaš iz? 4. E, i šta mi hoćemo? Dakle, mi prvo treba da pogledamo nas. Tako je. Ljudi imaju pravo da bacaju gde hoće.
ljudi imaju pravo, ako možda iz inata neko to radi, možda neko ne vaspita. Da, i tih ima situacija. Pitam starijeg čovjeka što one bacite u kantu, pa šta će komunalac da radi, to je... Ja recimo ponekad doću, bacim, bo okrenem se, nema. Ono ste u džepu, mislim, to su stvari, to je kućno vaspitanje, više idu od kućne vaspitanja ka... Da li imaš ti neku instituciju iznad tebe, osim gradskog veća, koje brine? Pa gradska uprava, naravno. Smo javno ustanovo. Dobro, ali imaš li tamo nekog čovjeka okrenutog ka turizmu? Imam, pa na primjer Bojan Ranđelović je iz gradskog... On je još u 10 stvari. Pa jeste nešto. Pa tu je i gradonačelnik, tu je i zamjenik gradonačelnika. Mi se konsultujemo, mi smo svaki dan na vezi. Oko bilo čega. I oko problema i oko nekih lepih stvari. Dobro, ajde oko puteva malo. I sa drugim direktorima javnih ustanova. Čujemo se i sa muzejem. Saša mi kaže iz muzeja čovjek da je, pa ja mislim u julu, da je veći broj poseta nego čitava prošla godina, što je za svaku pohvalu, što je divno, što znači da ljudi dolaze. Ma ti imaš čime da izađeš. Sportski centar takođe, koliko objekata imaju. Bilo je par sastanaka, rešavat ćemo i to pitanje. Vidjet ćemo, hoćemo li da od kupališta opet imamo kupalište, hoćemo li možda nešto drugo. Tako je, gradska... Hoćemo li Rimnjak, to je deo turističke povode, može da bude i to. Tu je gradska politika, ajmo o tome, gde ćemo pravimo puteve, kakve ćemo puteve da pravimo. Eto, kad vi pitate to, upravo to. Znači, mi kao javna ustanova koja se bavi razvojem i promocijom, zavisimo i od gradske uprave. Tako je, da. Mi se stalno dogovaramo. Sve što se radi, sve što se radi od infrastrukture. Da li si po budžetu ove godine dobio više nego prošle? Jesam, nešto više, ali nismo, pa ne znam sad to neki milion, na primjer, dinara, ali nismo nešto ni potrošili. Nismo imali ni jedan sajam. Mogućemo, na rebalansu smo vratili deo sredstava. Do kraja godine, ako ne potrošimo, vratit ćemo i ta sredstva. Ta sredstva se vrati u budžet. Isplaniraju se kasnije, ili ako želimo nešto rebalansom da radimo, to ćemo uraditi. Sad ide ovo. Nismo imali, kažem, jedan sajam. Virtualni je bio sajam Pirotske peglane, nije bilo Beograda, nije bilo Sofije, nije bilo Kragujevca, nije bilo. Imali smo u regionu nastupe u Sloveniji, Hrvatskoj, Makedoniji, Rumuniji, Grčkoj. Svuda smo imali nastupe planirane u budžetu. Nismo nigde dva sastanka u Beogradu što smo izašli. Ako mi hoćemo da nam to bude značajna grana, mi onda moramo da ulažemo u tu granu. Tako je. E sad, imamo strategiju održivog razvoja grada Pirota, treba da se pridržavamo nje. Imamo plan i program razvoja turizma od 2018. ističe 2022. godine. Tako je. Da vam pokažem plan i program gde smo stavili, želimo signalizaciju lokalnu, želimo regionalne puteve, čekamo odobrenje tog ministarstva za ove nove puteve kada se sada naprave, da postavimo signalizaciju. Ima što u elektronskoj da mi pošaljite? Ima, imamo projekat u elektronskoj verziji, nije problem. Postavke utvrđuje, počeli smo jedna faza iz ministarstva i obećanje, nastavit ćemo naredne godine grad konkuriše sa drugom. Sad je zatvorena tvrđava 45 dana jer se izvode radovi. Dakle, kad govorimo o infrastrukturi, ako je trebalo da ova godina bude za to, hvala Bogu, hajde ove godine završimo sve te putne pravce, koliko god možemo. Da je to rađeno prošle godine, verujem da ne bi uspelo, a i možda ne bi bilo za nas dobro, jer je prošla godina nekako bila ta godina veće i povećane promocije. Ali, ako ćemo mi do kraja sezone, hajde budemo strpljivi ljudi, čekamo. Put kroz Zrsovci, kad je pravni, 74. 75. godine, ne znam da li je nekad rekonstruisan, bar ja ne pamtim. Daj da sačekamo tu, sad zamene cevi, da se uradi. Odvojena sredstva i za sanaciju mosta na reci koja je poplava odme. Odvojili smo... To je to što me pitate, upravo saradnja sa gradskim većnicima, sa zamjenikom, sa gradonačelnikom. Odvojili smo deo, to nam je dogovor sa putevima Srbije, struganog asfalta u Visočkoj Vržani. Želimo, kada prođu asfalt i sve, da se struganim asfaltom asfaltira, odnosno popuni deo trga Vrsovci, krak do mosta prema Pećinskoj crkvi i do kanjona Vlikine ploče, odnosno do groblja. Slavinja, centar sela, krak ka Slavinskom grlu i deo ka dole ka crkvi. Da to iskoristimo. Pričamo o tome da koristimo pozajmište Srbije šume, da tucanikom nasipamo put do Tupavice. Šta da radimo sa kozim kamenom? Pregovaramo svaki dan sa putevima Srbije, sad kad se radi put, dajte nam proširite parking od table kad kozim kamenu naniže i ovaj lakat krivina ispred. Da tu probamo i te ljude koji imaju problema kad se parkira u automobilima, znate koliko su kolone na kozim kamenu, da imaju ljudi gde da se parkiraju. I stalna komunikacija oko toga. Da li ćemo raditi ovaj projekat? Šta spremamo za IP? Koji su nam prioriteti oko puteva? Tu postoji direkcija za izgradnju grad i gradsko veće, ljudi koji ogromne sredstva se ulažu u rekonstrukciju, u adaptaciju. Putevi su naša osnovna stvar. I kažem, ako je ova godina za to, do kraja sezoni, početkom naredne, dobit ćemo potpuno novu deonicu. Evo ja vam kažem, juče kad smo se čuli, nisam znao, znam da je u planu da se radi od 1. do 600 km do Kitke. Ali su ljudi sad iz redovnog otvorili maltene od Dunarskog doma sa Cerovim braništem skroz spojili, mislim da će ostati deonica od kilometar da se spoji sa onim novim putem ispred manastira Sveti Ilija
Ursovci. I ovo kad prođe, a znam da je gradonačelnik negde pričao o tome da će i naredne godine i to da se nastavi. Dakle, dobit ćemo potpuno novu deonicu. Dobijamo potpuno novu deonicu Pirot-Sukovo, Vlasi kad se nastavi dalje. Radi se sanacija puta, da se pre svega bezbedno da bude Temska Topli Do. Alternativni put, odlična stvar. Sad ćemo da vidimo koliko nam taj put možda znači. Koliko želimo da otvorimo, vežemo jezero Pakrašticu u Gustušu sa Toplim Dolom, Zaskovcem, možda nekad sa Jabučkim, sa Jabučkim ravništem. Krpljenje puta do Zavojskog jezera. Stigli do Nišora ljudi. Radili ono kod Koprivštice. U planu je, nastavit će se. I mi čekamo parking i asfaltiranje ispred Karaule Dojkice. Čekamo kad dođe mehanizacija. Sad moram da te pitam oko puteva, jer tu je bolna tačka, rekao bih, za sve. Kad se pravi program kapitalnih investicija, da li neko pita turističku organizaciju vaše procene? E, ljudi, ajde da izguramo ove godine to i to. Napravimo plan. Pet puta, pita, tri puta, da. Ajmo iduće godine to i to. U ovom trenutku je interesantno za turističku ponudu to i to. Ajmo da to uradimo. Pa ću posle te pitam jasno za jednu i drugu stranu. Naravno da pita. I mi svake godine, i to krenu u avgustu i septembru, pripremamo prvi preliminarni budžet, dobijamo neke, neke iznose kojih moramo da se pridržavamo. Šaljemo kapitalne projekte koje mislimo, postoji lista kapitalnih projekta, postoji na sajtu, može da se dodaje, dosta toga se radi. Svi znamo, pa to je ono što sam malo pripričao, svi znamo da i ako smo mi iz oblasti turizma, ovi iz oblasti kulture i poljoprivrede, nama je, i za život građana, naravno i suređena naših, nama je putna infrastruktura najbitnija. To je osnova svega. E sad, ove godine su stvarno sve deonice, tako reći, otvorene. Ali ajde, strpit ćemo se ove godine. Dobit ćemo potpuno novu putnu infrastrukturu. Moći ćete za 30-35 minuta stignete do Dojkinaca iz Pirota. Ne za sat, sat i 15 minuta. Potpuno nov asfalt i nova deonica kanjon reke Jerme. Predivno je čovek. U banji takođe radi ovaj bazen. Bilo je planova početkom jula. Neka završi. Kad god završi, neka završi. E. To će biti dostupno. Otvoreno kupalište. Biće naredne godine u funkciji. Ja bih voleo, verujem da hoće i da će to biti dosta interesantno za nas i naravno će to podići kompletan kvalitet čitave ponude. Ali to su procesi koji traju. To nije od danas za sutra. Što se puteva tiče. Takođe, Putevi Srbije, ljudi koji radi, njima je građevinska sezona, nešto kao što je nama turistička sezona. Ne mogu ja sad njima da određujem, radite u visok put, novembar, decembar, jan. Tako je. Nećete da radite. Tako. Pa evo, Trajs je mogao da radi ranije. Braco, teo sam ovo... Ima nedostatak kadrova, mehanizacije, to je... Bio sam skoro u Paseču. Da, u Paseču je glava. Pirot ima to sreće. Juče mi je neko rekao, vi niste svesni šta imate i u okolini i ovde. Da, sa čovekom sam razgovarao. Onaj kraj, oni kažu sledeće, sve ide za staru planinu, a pogledajte ovde svoja planina kakav je. Puteva nema, svi se oni žale na puteve, jeste ova strana za sada poznatije, ali tamo se vratili ljudi, hoće da se vrate, hoće da ulažu. Da li čujete te informacije sa svih strana? Pa vidimo nešto i čujemo. Evo, juče je bila žena iz sela Ragodeš, želi da kategoriše kuću. I pita, ja kad kategorišem kuću, hoće li put da prođe asfalt? Eto. Loš je put od Vrela do Jelovice. Jelovice je interesantno mesto. Ulaz u široki luk i rezervati ka Koprenskom vodopodu i ka Koprenu. I si bio u Paseču skoro? Nisam, iskreno, nisam. Jovini prošle godine. Prvo što ne možeš, morat ćeš traktorom da ideš. Nisam bio u Paseču, bio sam u Ragodeš, pominjem ga, bio sam skoro. Mislim da je bila slava prošlog meseca. I obilazimo, kažem, gde god idemo. Evo, predložujem ti da uzmeš neku staru Ladu. Imamo, sva su sela lepa i prelepa. Čitava nam je, to ne govorim ja, koji se delimično bavim ovim poslom. To govore ljudi koji dolaze ovde. Tako je. Imali takvu Highlander avanturu, ljudi, i Hrvati koji su nam bili gosti i svi ostali su pričali o tome koliko je grad čist. Koliko je lepo doći u Pirot, koliko je zeleno, koliko je grad čist, koliko ima tih lepih stvari u okolini. Svi mi Piroćanci to znamo. Trudimo se, to držimo, da to promovišemo. Svi smo mi ambasadori, kad vam dođu u gostima, nećete reći loše, grad tu je loše, ovo ne valja, ovo nije dobro, ovo... Ne, reći ćete neke lepe stvari u gradu. To treba svako od nas da radi. Svako od nas je ambasador svoga grada. I ovaj razgovor ima taj cilj. Tako je, svako od nas je ambasador ovaj svoga grada i misli lepo svome gradu. Još ako je poslom vezan za te neke poslove, naravno će raditi u tom pravcu. Sva su sela lepa i sva su sela prelepa. Evo, iskreno to kažem. Obilazimo maltene sva izletišta. Mi isto se trudimo i privatno onako tražimo neke virove, tražimo neke delove gde odemo. Ne otkrivamo nekad sve. Mnoge smo Vidikovce otkrili i uredili i lepo je do njih doći. Veliki je problem
nažalost, odnosno na našu sreću, to što mi imamo ogromnu, ogromnu površinu. To je ogromna površina. To je prednost i problem. Tako je, preko 100.000 hektara. Skoro 400 km, valjda, ako se sjećam, lokalnih puteva. 360. Lokalnih puteva. S ogromni budžeti nije. Nije jeftino ovaj sve raditi. A treba održavati. Sad se ovaj krpi put do jezera. Pitanje je godine, dve, tri, kad će ovaj, morate se prisvučiti, da se prisvuči ceo. Dakle, tu postoje stalno ulaganje. Volio bi da se ulaže tamo. Evo, moram da te... Sad, od juče objavljamo, ja sam izvao, od juče objavljamo da je put u prekidu tad i tad. Da. E sad, zamisli, ja turista hoću da idem, prvo što će kaže, pa gde ga rade u avgustu? Da, kažu to ljudi, psuju, što ovaj naš narod kaže. I još jednu stvar, braco, još dva detalja i završamo, mogli bi ti ja ceo dan da pričam. Ovo što se ja nerviram i radim, hidroelektrana, Nišava, sve to takođe utiče na kompletan utisak. Uzeli su nam reku, kupalište ne radi, u redu je ponuda tamo, ali ja bih 10 dana da provedem u Pirotu, da se kupam u Nišavi, da odavde idem tamo, idem tamo, idem tamo, idem tamo. Pa jeste, uzeli su nam Nišavu ovaj poziv. Meni prvo nije jasno, istino da vam kažem, to je jedan sistem, nije Vatikan, to nije država u državi. Dakle, dajte ljudi iz hidroelektrane, izađite i kažete šta se radi, kako se radi, da li postoji problem, ne postoji. Da li se poštuje režim rada, da li se ne poštuje režim rada. Ne znam koliko možemo mi, kao javna ustanova, koja se bavi tim poslom, pa čak i grad, ovaj, verujem da može da utičemo na to, da probamo da rešimo taj problem. Počeli su neki razgovori, ja sad ne znam detalje, imaćete informacije vjerojatno kada dođe toga šta će, kako će se u narednom periodu dešavati, šta i kako. Iskreno, ako smo počeli da radimo kao grad, otvoreno ovo, iskazana je potreba, otvoreno kupalište. Napravit će se to naredne godine. Kad je radilo otvoreno kupalište, takozvani KB2, odnosno 2018. Da. Od početka rada, svaki godine sam i ja, svaki dan malte ne provodio tamo. Čak i moj Bogdan je odrastao na tome, kupali se tamo. Svaki dan i te poslednje godine. I nama je kao javnoj ustanovi, u razgovoru sa Nešom iz sportskog centra i sa gradonačelnikom, i nama je nuđeno da preuzmemo to kupalište. Radimo, vidimo ko se kako organizuje. Mi smo malo, kadrovski i ljudski, imamo, upravljamo i planinarskim domom, to je jedan hotel. Ovaj, da li mi to možemo? Sportski centar ima 1000 objekata koji upravlja. Nema dovoljno takođe radne snage. Da vidimo, da definišemo ko će kako i šta i koja će mu biti ovaj namen. Ako se ovo radi, a pamtim, kaže mi tu godinu, 10 ljudi je bilo. Te hladne je voda, te ima algi, te nema, te mogu, te ne mogu. Ako napravimo kupalište, a napravimo i ovo kupalište, verujte da neće biti na ovom kupalištu na bazenu, nego će biti na otvorenom bazenu ljudi. Malo je nas koji ovaj, provodimo vreme tamo i koji smo provodili. I sad je pitanje to, da li ići u te namene, ili može, evo, moja jedna ideja, ja bih voleo, to je takođe deo turističke ponude, kao i golf tereni, primjera radi, da mi imamo komercijalni ribnjak. Ma ja, imamo moj... belu ribu, imamo riblje restorane 1-2, da napravimo onu stazu, uradimo, pokosimo sve, napravimo, sredimo i te terene, i za decu, da se odvoji da to bude i kupalište i ribnjak. Tako je, da je... Braco, još jedan ali detalj. Kažem, da. Sve to stoji otvoreno na stolu, razgovara se o tome i vidjet ćemo kako i šta. Ovo što su uradili ljudi na farmi, bivšoj farmi Bele vode, sada to je Eva farma, mislim da je to još jedna osnova za razvoj turizma. Kako ne? Dakle, što se privrede tiče, vraćam se na pasač. Dečko od 22-23 godine ima, već ima tamo mlekaru. Ribnjak. Privreda pokreće selo. Tako je. I kad selo krene točkove pa da se razvija... Pa onda dolaze kulturne manifestacije tako je. To je takođe veoma bitno. Ja to gledam, na primjer, Dokice iskreno. Znam kad smo i pravili izgradnje Karolove 2015-16. Verujte, ljudi, niste znali za svoje selo da je tamo i da šta ima u okolini i šta ima oko toga. Da se ne lažem, 2014. godine smo pravili most na Tuplicu, odnosno Srbiju šum. Postoje videozapisi oko toga. Imali smo dve ili tri kategorisane kuće, sad ih ima 10 i dom. Otvorene gotovo svi strogi rezervati prirode. Toplido se tako probudi. Slavinje, Pakleštice. Dakle, to pokreće aktivnosti i dešavanja pokreću. Da imamo prirodne potencijale, hvala Bogu, imamo. Tako je. Da li ćemo da ih tako držimo u tom izvornom obliku, da ih na taj način koristimo i mi smo ti kao javna ustanova koja koristi sve te prirodne potencijale. Dakle, i mi koristimo to, to nije naše i mi to koristimo. I hvalimo se kad svaki dan obilazimo, markiramo ili skupljamo, postavljamo nove ove mobilijare, skupljamo đubre. Ja ne šunjem svaki dan
slike vama, da li je kavez sa flašama plastičnim polomljen, ili kontejner izvrnut, ili je garnitura neka sve spaljena, ili je ovo polomljen. Ne hvalimo se time, skupimo to, delamo da bude čisto i uredno, i čisto je, mogu da kažem. Vidjet ćemo kako i do koje granice. To su osnovne stvari. Aktivnosti u selu. Kad se vrate ljudi, sad teško se vraćaju mladi ljudi. Privreda može da vrati ljude na selo. Može, eto to, sa tom školom, daj Bože da se ljudi vrate, da se seoska škola završi, da se obnovi. Kad god imamo neke organizovane grupe, obavezno ih vodimo do farme, da probaju, da degustiraju. Tamo mlekara, tamo farme. Znate, bili ste na koloniji šta je Mirotić pričao, januara, odnosno do aprila, bit će gotov dole restoran Midžor, na dva sprata, 75 mesta unutra, 75 mesta napolju. Oni su pokupili iz Barcelone te neke nove, ja znam za to, taj takozvani glamping ili glamurozni kamping, kućice na drve, avantura, park. Ma i sportski turizam hoće da guraju. Dakle, ideje postoje, otvorilo se mnogo toga, ajde da budemo ljudi strpljivi, da čekamo, gde možemo da utičemo, da utičemo. Ako možemo da ubrzamo veliki sistem, mi mali, da probamo da ubrzamo. Saradnje mora da postoji, saradnje je tu, znamo šta nam je činiti i želimo da idemo u tom pravcu. Braco, nisam ni ja najpametniji, Bože moj. Da, završamo razgovor. Šteta je što, recimo, na nekoj televiziji se ne naprave neki razgovori, da se čuje mišljenja, međutim, to ne radi. Ovaj razgovor s tobom me inspiriše na hiljadu još pitanja. Evo, nismo rekli samo to da kažemo nešto, vidjet ćemo kako će biti vreme, bit će neke dešavanje vratno oko slavi grada, ne znam da li će biti vašar, ajde, kažemo i oko tih stvari. Još uvek se ne znam. 18. septembra smo planirali na tvrđevi na otvorenom dole prostoru festival Sirikačka valja. Ne znamo, mi se spremamo, vidjet ćemo, ljudi se prijavljuju, imaju interesovanje, postoji, ne znam kakve će biti mere situacije. Kažem da je ovo zatvoreno, ove dve postavke se rade, naredne godine se sredi tri kule da i to dobijemo, da i to otvorimo. Izdvajena bila sredstva za parking, bit će istraživanja, napravit će se i taj deo tu. Dakle, mnogo tih stvari su otvorene koje su direktno vezane za nas, ali su vezane i za sportsku infrastrukturu, za inače putnu infrastrukturu i nama je drago zbog toga. 2. oktobar je planiran Jerma Golden Trail u kanjonu reke Jerme, takođe manifestacija. Ajde da u septembru razgovaramo još jedan. Tako da vidit ćemo neki sajmovi i ostalo. Tako da eto, idemo svojim putem, čuvamo prirodu, to nam je najbitnije, bojimo se za svoj grad i da radimo svoj posao. Evo ti ruka uz ono što očekujem danas, šta je, utorak je, očekujem tamo u ponedeljak da neko od tvojih napravi presek kako je bilo ove nedelje. Može, može, naravno. Dogovoreno. I u slike, tako je. Hvala ti puno. Hvala vam.